Danas se u Osnovnom sudu u specijalnom odeljenju u Prištini održava ročište za odlučivanje o pritvoru koji je predložio javni tužilac protiv čoveka iz Zubinog Potoka Milovana Božovića koji je uhapšen prekjuče. Sednica suda se održava u 13:30 i nakon toga znaćemo tačnije koje mu se optužbe stavljaju na teret, kakve dokaze javni tužilac ima. On tvrdi da ih ima, ali do sada se o tome nije govorilo i odlučit će se o tome šta će biti naši naredni koraci.